Dobar dan i dobrodošli u novu recenziju. Danas ćemo raditi nešto malo drugačije, a to je recenzija slušalica. U pitanju je Fantech Vailor MH86 model. Ono što je karakteristično za ovaj model jeste da je dostupan u verziji za PC i konzole. Dakle, možete ga koristiti i na PlayStation 4 i na PlayStation 5 konzoli, što je izuzetno dobro. I naravno možete da koristite ovaj headset čak i na mobilnom telefonu, što je također jedan veliki plus. Naravno da imate sve lepo opisano, dakle u pitanju su stereo slušalice, veoma kvalitetnog zvuka, s obzirom da se za ovu cijenu od negde 30 eura može očekivati ipak malo lošiji kvalitet, ali ovdje je Fantech poprilično iznenadio sa kvalitetom, tako da stvarno slušalice su kompatibilne sa brojnim platformama, što je jako dobro i odmah je plus u svakom slučaju. Ali naravno, hajde da se bacimo na samo otvaranje istih i da pogledamo od kakvog su materijala i šta zapravo nude za ovaj cenovni rang. I kao što vidite, ovdje imamo jednu finu kutiju, pakovanje je izuzetno lepo odrađeno, šta više podsjeća na mnogo kvalitetnije slušalice, tako da baš veliko iznenađenje za sve. A što se tiče Fantecha, oni prave jako dobre proizvode, tako da može se uvijek očekivati neko iznenađenje i od njih, ali u ovom slučaju za ovu cenu stvarno izuzetno slušalice. Prvenstveno što možemo da vidimo jeste ovo izuzetno fino pakovanje, dakle sve je jako fino i uredno spakovano u jednu kutiju. Čak i gornji deo, to jest rajf zaštićen, što je, eto da tako kažem, još jedan plus. I vidi se da je Fantech itekako razmišljao kada je pravio cijelo pakovanje. Unutra naravno imate i kabel, produžni kabel ukoliko želite da povežete slušalice i mikrofon na svoj PC, ali inače slušalice koriste 3,5 mm ulaz, tako da nećete imati problema gdje god da ih povežete. Dakle, mogu se povezati i na konzole i na mobilni telefon, čak i na Nintendo Switch, što je jako dobro. Naravno dobijete kao i uvek i svuda user manual i tu neku garanciju, garantni list, što je jako dobro. Mada generalno kod Fantecha nikada nisam lično primetio da je nešto bilo pokvareno ili tako ili slično, jer generalno kada date tu negde neku svotu između 30-40 eura za slušalice, recimo za bilo koju periferiju, kada date toliki novac, uvijek ćete biti sigurni da ćete dobiti nešto kvalitetno generalno. Jedino ako cena ide ispod 15-16 eura, onda je već diskutabilno, ali za ovu cenu 30-40 eura stvarno top će biti uvijek. Dakle, same slušalice su izrađene od izuzetno kvalitetne plastike, to se prvo primijeti. Tu imate i imitaciju kože, to je neka eko koža, jastučići su od eko kože. Što se tiče same udobnosti, jesu udobne. Ono što je mene iznenadilo jeste pleteni kabel za ovaj cenovni rang. Sasvim ok, negde čak možete da ih nađete i za 25 eura, zavisi gde kupujete, ali u suštini tu je negde cena između 3-4 hiljade dinara, otprilike. Što se tiče samog mikrofona, on je smešten tu gde jeste, dakle ne možete da ga uvlačite i izvlačite, ali možete da ga podignete iznad i uopšte ne pravi probleme prilikom korišćenja. I evo ovdje imamo sada mogućnost da čujemo i kako zvuči sam mikrofon na ovom modelu. Sasvim je ok za gaming, za korišćenje Skype-a i tako dalje. Dakle, sve u svemu može se reći sasvim ok i sasvim pristojno za ovaj cenovni rang. Rajf inače može da se namesti
Što se tiče mikrofona, sa njim možete upravljati i putem remote kontrola. Dakle, ovdje vidite sada taj kontroler koji je smešten negdje na sredini kabla, ali u suštini neće vam smetati ni malo. Bitno je da dobijete naravno produžetak za slušalice i mikrofon ukoliko želite da ga povežete sa svojim PC-em, što je jako bitno, jer ako nemate to, u većini slučajeva neće ni da radi. Ali sve zavisi, recimo na laptopu meni prepoznaje čak i kad uključim bez ova dva produžetka. Dakle, samo ako koristimo onaj 3,5 mm ulaz, prepozna mi, ali opet kažem sve to do vašeg PC-a kako će on prepoznati i da li će ga prepoznati. Iz tog razloga su oni ovdje i priložili ovaj produžetak, jedan za mikrofon, jedan za slušalice, tako da budete sigurni jednostavno da će da radi. Također ovaj kontroler, on je smešten tu, kao što sam rekao, na sredini negde. Dakle, možete da isključite mikrofon uz pomoć njega, kabel je pleten, što je za svaku pohvalu, jer ja kad vidim da je kabel pleten, to je jedan veliki plus. Prvenstveno da ne biste kojim slučajem, ne znam, pokidali ili tako nešto, manje su verovatnoće. Što se tiče jastučića, oni su tu neke eko kože, što je meni sasvim ok. Izdržljivi su, dakle nećete ih pokidati. Što se tiče rajfa, jako se može lepo podesiti, ali kažem, uvek gledajte da ga podesite onako kako vama odgovara. Nikada nemojte onako na fabričko podešavanje da ga držite, jer uvek će da vam steže uši i glavu. Iz tog razloga podesite onako kako vama najbolje odgovara i nećete uopšte primetiti nikakve mane. Što se tiče same boje, ovdje se vidi da sam PlayStation 5 više ima uticaja na ovaj dizajn, jer generalno kad god pogledam ove slušalice, ja se setim PlayStationa 5, verovatno zbog ove bele boje i ove diskretne plave boje, koja se nazire malo kod ovih jastučića, a stvarno, znači, koristio sam ove slušalice na PlayStation 5, rade perfektno, znači perfektno, nećete sigurno pogrešiti ako ih uzmete. Ja sam prezadovoljan, nema šuma, stvarno fenomenalno. Mikrofon također. Sad, što se tiče samo kvaliteta mikrofona, imat ćete prilike da čujete kako on zvuči. Dakle, nije nešto, hajde da kažemo iskreno, ekstremno posebno, ali je za novac koji ste uložili, bit ćete prezadovoljni. Dakle, nema nekih preteranih zamerki na kontu mikrofona. Savitljiv je, stvarno je savitljiv. Možda je ta neka mana što ne može da se vuče, ali opet imamo na umu da je ovaj neki niži cenovni rang, tako da za te pare koje ste uložili jednostavno ne možete da dobijete sve, apsolutno ne možete. Dakle, on je Razerov model, čak i Razer Kraken X koji smo imali na recenziji, jednostavno nema tu mogućnost da uvuče mikrofon, ali u suštini uopšte ne smeta, to je i najbitnije. Što se tiče samo korišćenja slušalica, primetio sam da posle 3-4 sata korišćenja uopšte nemate osjećaj da vas težu. Dakle, baš su onako lepo konstruisane, da nisu previše ni lagane, a ni previše teške. Dakle, nećete imati taj neki teret na glavi i to je taj neki plus kod Fanteka koji je inače bitan kada gledate ovakve neke modele koji su tu negde u nekom srednjem ili nižem cenovnom rangu. Što se tiče, kao što sam rekao, dizajna, on je sveden, nije nešto preterano, da tako kažemo, napadan, nemate RGB osvetljenje, što je sasvim normalno, nemate ni LED osvetljenje, ali imate kvalitet. Ja mislim da je to uvek ispred. Bitan je kvalitet, koliko se dobro čuje to što slušate na ušima. Inače, za muziku su jako dobre,
moram da priznam. Za muziku su izuzetne, jedino u igrama naravno morat ćete malo više da pojačate ton ukoliko želite da čujete neke detalje, ali to je prosto jednostavno tako kako je i za ovaj cenovni rang sasvim opravdano. Što se tiče samog modela, on je dostupan tu negde i preko interneta i na nekim sajtovima domaćih prodavnica, tako da ne mogu da kažem da su skupe. Ne, definitivno nisu skupe. Da su mogle da budu jeftinije, pa negde možda su mogle, ali opet za ovaj cenovni rang sasvim ok i pristojan. Kada se opet bacimo na kabel, tu su dakle i produžeci koji omogućavaju jednostavno da budete sigurni da će vaš model da radi na svakom računaru, ali opet kažem, kod mene generalno radi i na laptopu, i na PC-u, i na telefonu, i na Switchu, i na PlayStation 4 i PlayStation 5 konzoli, verovali ili ne, tako da sve smo imamo jako dobre slušalice, nisam očekivao da će biti ovako dobre, dakle za neki taj cenovni rang srednje klase, pa možda čak i niže klase kako bi neki rekli, Funtech poprilično iznenađuju. Stvarno iznenadili su jer generalno rijetko gde možete da dobijete nešto kvalitetno, a da to manje košta, budimo iskreni. Sve u svemu, Funtech je napravio dobar potez sa ovim modelom, dakle nije u pitanju model neke visoke klase, ali za neki srednji ili niži cenovni rang ovo je itekako dobro i svakome preporučujem ovaj model, jer generalno ako niste neki profesionalni gamer ili jednostavno ne bavite se nekim profesionalnim radom, ove slušalice će vam biti fenomenalne. Jer, budimo iskreni, za tu neku cenu od 30 eura, Valor MH86 je itekako dobar model. I kvalitetan, naravno. Dakle, i od materijala, i od udobnosti, i od svega što krasi jedan gaming headset, ovaj to itekako pokazuje u punom svetlu. Hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svideo, ne zaboravite da drmnete taj like, subscribe, podržite kanal, a mi se vidimo u nekom narednom klipu gdje ćemo raditi vjerovatno još neku također zanimljivu recenziju. Veliki pozdrav!